Idemo u Info studio. Moj kolega Musab ima novu gošću. Napravila sam uvertiru za novu temu, tako da nastavim. Tako je, ali neću odmah otkriti ko je moja gošća, već ću započeti sa tim. U Americi svi ponosno kažu da su Amerikanci, u Francuskoj takođe, u Hrvatskoj to ističu na sva zvona. Ali samo izgleda u Srbiji problem reći da si Srbin, ali to nekima očigledno smeta. Smeta im srpska zastava, srpska himna, ali i Mala Pavlina, Baja Malik Ninja. Međutim, ti isti se bune kada se Selmi Bajrami zabrani ulazak zbog pokazivanja dvoglavog orla, a kada Thompson peva ustaške pesme o klanju Srba, kažu, ma nije on naš, on je Hrvat. Sa nama u studiju je predsjednica Srpske stranke Zavetnici, Milica Đurđević-Stamenkovski. Dobrodošla, Milice. Bolje vas našla. Hvala na pozivu. Kako vam zvuči ova najava? Ima i dalje oni koji stvarno da ih je sramota da kažu da su Srbi? Pa oni očito to i ne žele da budu i to je njihovo pravo, ali je ovde problem što oni nama uskraćuju naše pravo i našu želju da mi budemo to što jesmo. Dakle, mi nemamo nikakav problem sa tim da neko sebe smatra liliputancem. Ali ovde postaje problem kada neko nama uskraćuje naše opredeljenje, naš nacionalni identitet, naše vrednosti i pokušava da ih prokaže kao retrogradne, kao zastarele, kao nešto što treba odbaciti. I vi ste ovde u uvodu naveli nekoliko pojmova sa kojima se oni obračunavaju iznova. I naveli ste zastavu, naveli ste državnu himnu, naveli ste Pavlinu. Ali i decu. Tako je, a zašto? Zato što su to simboli. Dakle, rat simbolima, rat pojmovima je rat 21. veka. Zato oni, recimo, sada pravim digresiju, ali kada govorimo o ratu pojmova, zato se kaže Kosovo, a ne Kosovo i Metohija, jer se uklanja onaj pojam koji daje nama istorijsku osnovu da su Kosovo i Metohija deo naše drevne srpske državnosti. Zato u Crnoj Gori kada se stvarala veštačka nacija su insistirali na terminu Montenegro, Montenegrini, dakle, a ne Crna Gora i Crnogorci. Radilo se na tom odrođavanju. Zato uporno pokušavaju da nam ukinu pojam Republike Srpske, koja takođe ističe jedan kontinuitet postojanja našeg naroda zapadno od Drine. I niz je zaista primjera koje mogu navesti i koji upravo pokazuju da taj rat pojmovima nije nimalo bezazlen. I zato je uvek važno i u komunikaciji, recimo kada govorimo o separatističkim institucijama na Kosovu i Metohiji, da uvek kažemo takozvani, samoproglašeni, jednostrano nametnuti. Dakle, ne možemo imati, ja se sećam, recimo pre 2 godine na radioteleviziji Srbije su objavili na njihovom sajtu u rubrici Na današnji dan, gde mi treba da pročitamo šta se dogodilo na današnji dan, jedna od vesti je bila da se na današnji dan rodio Hašim Tači, koga su nazvali predsednikom Kosova, potpuno bez bilo kakve ograde, sufiksa, prefiksa, u kojem bi se naznačilo da je reč o nekom koje se samoproglasio na tu funkciju. Tako da, to je što se tiče rata pojmova. Što se tiče rata simbola, Pavlina je simbol. Znate, to je devojčica koja je Srbija, otelotvorenje, personifikacija Srbije u malom, u njenom glasu, u njenom prkosu, u njenoj borbi. I kada pomislite na Srbiju i kada pomislite na Srbe na Kosovu i Metohiji, ali i kada pomislite na taj naš prkos ili neki kažu inat, mislim da je ona ilustracija svega toga. I zato je napadaju. Ali opet, ona je dete. Šta god mi jeste ona i prkos i simbol, ona je dete, ona ima 14 godina. Određeni novinari sa N1, Nova S, su nju na Twitteru brutalno, eto mogu da kažem, brutalno prozvali. Samim tim su stvorili još jedan nivo bezumlja, da kažem, da se napada jedno dete koje ima 14 godina. Sa druge strane, samo ovo hoću da kažem, negde ranije je bilo, bar koliko se ja sećam, kada postoje takvi ispadi, takvi ljudi budu nekako izopšteni iz našeg društva. Sada oni dobijaju i te lajkove, nekako na tim mrežama je sve drugačije, dobijaju i lajkove i dobijaju određenu podršku. Koliko to da zanemarimo to kako to utiče na Malu Pavlinu, ali koliko to šteti samom našem društvu? Na neki način
šteti, ali sa druge strane pokazuje i našu svest i često budi našu savest. Srbija je stala uz Pavlinu. I ja sam istog dana kada su oni poveli hajku na nju napisala da ne mogu vrane svojim graktanjem da utihnu poj Slavuja. I to jeste tako. Naravno da mi kao ljudi, kao hrišćani, ali i kao neko ko budno motri nad našim narodom na Kosovu i Metohiji, sve to vrlo emotivno doživljavamo, naročito kada je reč o devojčici, odnosno o detetu. I naravno da svi imamo potrebu da se na neki način ti pripadnici našeg društva sankcionišu. Ali oni su već dovoljno unesrećeni time što nemaju ljudskosti u sebi. Što nemaju... ljudi koji ne vole svoju zemlju ili čak koji je preziru, to je patološko stanje, to je jedan hendikep. To je gore nego da nemate ruke i noge. Dakle, sa tim hendikepom ćete se nositi, ali to su amputirane duše, to su spaljene duše, to su isfrustrirani ljudi, puni kompleksa, puni prezira. Kada vi ne volite ono iz čega ste potekli, kada želite sopstveno korenje da isečete, vi možete samo da uvenete. Vi ne možete da rastete, da se razvijate, niti da dajete plodove. Kada na njih, na taj način počnemo da gledamo, mi ćemo shvatiti koliko su oni jedno ništavilo, zaista jedno veliko ništa. Ona je pevala na različitim skupovima i nije jedina koja je napadnuta. Vi se sećate da je napadnuta i Danica Crnogorčeva zbog pesme Veseli se srpske ode. I svako ko otpeva tu pesmu napadnuti. Svako ko otpeva, to je sada postalo kao da živimo u vreme najgorih dana titoizma gde će otprilike da idu po kućama, oni bar to smatraju da treba da se ide po kućama i da se na neki način određuje šta Srbi smeju, šta ne smeju. A baš sam to hteo, evo dali ste mi odličan šlagvort, je li to nasleđe komunizma, je li to Titovo nasleđe? To je totalitarizam. Dakle, ima, naravno, oni su tada bili među tim koji su najviše to promovisali. Vi imate za vreme tog režima pesme koje su bile zabranjene iz različitih razloga. Jedna od njih je recimo Ja sam ja Jeremija, jer u njoj postoji individualizam, jer u njoj postoji Služio sam stari kadar, što sugeriše na vreme pre... Znači, oni hoće da vreme počne od njih. Ne postoji istorija pre njih. Dakle, za njih je istorija konkretno počela, recimo, za ove na Twitteru, 2000. godine, 5. oktobra. I oni pokušavaju da održe taj kontinuitet. Ništa se pre toga nije desilo. Nema nasleđa, nema naše kulture, nema duhovnosti, nema pesme. Jedan narod kada čuva svoju pesmu, on će očuvati i državu. Jer pesma je ta koja predstavlja jedan vid našeg otpora prema svemu što se dešava. Pavlina živi u getu. Ona je okružena trnatim žicama. Ona ne može da ima detinjstvo kao što smo ga imali mi. Ona ne može da peva Vuče, Vuče, bubo lenja. Jer njene brige su se rodile onog časa kada je ona sebe osvestila. I njene brige nisu za to da li će joj mama kupiti jednu igračku ili dve igračke. Njene brige su da li može da ide u školu, da li će se vratiti iz te škole, da li će im neko pokucati na vrata, pucati u njih, da li će nekoga iz njene porodice da kidnapuju, da ga odvedu bez traga, da li će da ga uhapse i da ga pošalju u Kurtijeve kazamate u Prištini, da li će se odseliti možda neka njena drugarica samo zbog toga što je Srpkinja i biti primorana da napusti Orahovac i Veliku Hoču. Dakle, kada mi shvatimo u tim kategorijama da neko ima snage, da bez obzira na sve to što taj pakao u kome živi, peva, i to iz duše peva, i neko na to se usudi da se obruši, onda mi jako dobro treba da znamo s kim imamo posla. Ne treba to da nas čudi. Oni doslovno mrze sve što je srpsko. Ali zaista mrze. Dakle, to nije sada naša kvalifikacija da mi njih nešto uvredimo. Ja sam zbog toga nesrećna što je to tako. Ja žalim njihove duše. Žalim ih zbog toga što se oni nalaze u tom stanju u kome se nalaze. Oni čak nisu, kako da vam kažem, nisu dostojni da budu etiketirani ni kao naši neprijatelji, ni kao naši protivnici. Jer i kod neprijatelja mora da postoji neki princip. Ovde nema nikakvog principa. Ovo je klasičan, jedan palanački duh nekoga ko želi da se odrekne svoga, misleći da će biti prihvaćen tamo negde, u nekom Briselu i u nekom Vašingtonu, i da će tamo biti prosperitetan i da će on na taj način nama da se... Oni se sve vreme nama obraćaju kao da smo mi u srednjem veku, a oni su u nekoj Švedskoj u 20. veku. Da, da, oni su, da, civilizovani. Civilizovani, a zapravo vi kada pročitate
bilo koju njihovu misao, konstrukciju rečenice, vidite koliko tamo ima nepismenih ljudi, polupismenih, neobrazovanih, koliko oni ništa ne znaju. Oni su nedavno napali Dan Republike Srpske, izjavili su da je Republika Srpska odabrala himnu Pukni Zoro za svoju, za himnu, Pukni Zoro pesmu. Međutim, oni ne znaju da je himna Republike Srpske potpuno neka druga pesma, posvećena Republici Srpskoj, u kojoj se Republika Srpska ističe, moja republika. Tako je, samo zato što neko, samo zato što su... Zato što je ta pesma otvorena, znači njima sve smeta i ne treba se njima niti dokazivati, niti se od njih braniti. Treba znati ko su, ali šta je opasno? Opasno je što se dešava da ta manjina, zbog toga što je jako agresivna, što je jako glasna, deluje da ih ima mnogo više nego što ih zaista ima u našem društvu i često oni tom svojom agresijom nameću određene političke odluke u zemlji, utiču na zakone, utiču na kreiranje političkih procesa i na neki način mi se često osjećamo kao da smo gosti u sopstvenoj kući, a zaista smo većina i nema dileme da je tako. Dobro, nastavit ćemo svakako. Sa nama je na galeriji moja koleginica Dejana, ona je sa analitičarem Petrom Popovićem. Dejana, čujemo se. Petre, hvala što si naš gost. Kada smo ovu temu razrađivali, meni si odmah ti pao na pamet zato što si mlad, zato što potenciraš patriotizam, voliš svoju državu, voliš našu zastavu. Reci mi koliko je teško to negovati? Sad kad čujemo sve ovo, kada vidimo sve ovo, kada verovatno si ti na udaru. Jesam. I više puta su me i javno napadali i pretili mi. Evo, baš posljednji put je bilo kada sam prisustvovao obeležavanju Dana Republike Srpske 9. januara. Ja sam snimio jedan video koji sam izbacio na mojim profilima na društvenim mrežama. Ja sam tada rekao nikada pokorena i vazda i mrska, srećan ti rođendan Republiko Srpska. Podigao sam tri prsta i jednostavno ne vidim ništa negativno u tome da mi Srbi srbujemo i u Banja Luci, i u Beogradu, i u Podgorici, i u svim ostalim srpskim gradovima i ne vidim ništa negativno u tome da prosto radimo na tome da što više bude mladih patriota i da što više i jakše širimo tu zdravu svest, da prosto nije negativno biti Srbin i ne treba da se stidimo, a još manje ni plašimo toga da kažemo da smo patriote, jer upravo ta neka druga Srbija i upravo ta neka samoprozvana elita pokušava konstantno da u našem narodu stvori taj jedan narativ da prosto ko je patriota, ko je Srbin, on je jednostavno neki ekstremista, divljak, oni bi to čak i nazvali seljak, jer znate, za njih je seljak negativan kontekst. Oni nemaju poštovanje prema srpskom seljaku koji je izgradio ovu zemlju. Ne, oni će vas nazvati seljakom i time pokušati da vas uvrede. Meni je drago da me neko zove seljakom. Ja bih volio da mogu zaista budem seljak, jer za to treba puno snage, odricanja i pre svega da budete jak čovek, ali oni to ne mogu da shvate jer oni misle da su iznad svih običnih građana i oni pre svega misle da su oni ti koji treba da i vode ovu zemlju i da se ponašaju kao da su iz neke loze plave krvi, da su oni jednostavno iznad svih nas. A kakva je danas omladina? Danas je omladina takva da neće da dozvoli da im niko, pogotovo ta samoprozvana elita, govori šta će oni da rade. Danas je omladina pre svega odrasla na nekim zdravim temeljima i ne možete da je obmanete. Evo, baš jedan čist primer, imali smo skoro one proteste te neke takozvane opozicije i oni su pokušavali da to predstave kao da je omladina došla da ih podrži. Međutim, mi smo videli da tamo nije bilo svega 10, 15, 20, 50 mladih ljudi i ti za koje su oni predstavili da su mladi ljudi, ti ljudi su imali 35, 40, 50 godina. Omladina danas nije podložna tome da je... Nije potpala po njihov uticaj. Nije ni potpala po njihov uticaj, ali ne možete li da je obmanete. Zato što je omladina danas sve strane, imamo društvene mreže, imamo razne izvore informisanja i upravo zbog toga mi možemo tako da vidimo ko je kakav i ko kakve stavove zastupa, a šta radi sa druge strane. Ne možete da omladini govorite da ste vi ugroženi i da vas neko napada, onda letujete na Zanzibaru i da mislite da mladima možete da prodate tu priču i da ih tako izvedete na ulicu i da pokušate da ih obmanete. Ta priča više ne pali. Možda je palila 5. oktobra, možda je palila tih godina, ali mislim da se omladina uči na istorijskim greškama, jako bitna stvar. Videli smo i sinoć. Videli smo i sinoć, a i pamtimo sve što se dešava. Omladina pamti danas heroje sa Košara, omladina pamti 5. oktobar. To je danas ove istorijske distance jako lako proceniti šta se desilo, da li je 5. oktobar bio dobar i da li je bio loš. Znamo da je Amerika uložila desetine miliona dolara kako bi srušila Slobodana Miloševića, da bi došli izdajnici na vlast koji su izručili srpske generale Haškom tribunalu,
koji su stvorili jednu Natašu Kandis, koji su stvorili jednu Sonju Biserko, a upravo i ta Nataša Kandis i ta Sonja Biserko su danas predvodnici te druge Srbije, te samoprozvane elite. I oni upravo imaju i cilj da mi izbrišemo sve naše srpske korene i kako je Milica Đurđević je govorila da prosto nastanemo od njih od 2000. godine i da zaboravimo ko smo i šta smo. Da prosto postanemo jedna repa bez korena. Ali znate kako? Ja prosto ne mogu da verujem da oni žele da postignu to. Oni žele da mi Srbi zamenimo malu Pavlinu Radovanović sa Dinom Merlinom. Pa zar treba da umjesto Danice Crnogorčević slušam Ritu Oru ili Thompsona? Zar treba sveta zemlja umjesto Kosova i Metohije da bi bude Manhattan? Za mene ne može nikada da bude draže nešto njihovo od nečega mog. I neka me napadaju, i neka govore i da sam divljak, i da sam bilo šta drugo, ali ja ću uvek srbovati. Ja, kada govorim ove stvari, ja govorim stav svih mladih Srba. Imate jedan tu glasnu manjinu, tih možda 1-2% koji pokušavaju da prosto izvrše taj neki uticaj i da sebe predstave kao da su oni neka civilizovana većina i da smo mi svi ovde neki... A da li je civilizovano ako prosto pozivaju na paljenje srpske trobojke? E, upravo dolazimo do toga da su neki, i setimo se i prošle godine, ja sam gledao i paljenje srpske trobojke, ja sam gledao i kako bacaju srpsku trobojku na zemlju, kako gaze, kako cepaju na zastavu. Na predstavi. Tako je. I prosto, eto, to je ta samoprozvana elita koja ne poštuje ništa srpsko. Oni su, zamislite, eto, nazvali svoju koaliciju Srbije protiv nasilja, a onda su nakon izbora došli i razrušili i pokušali da zapale Skupštinu grada Beograda. I to je ta Srbija protiv nasilja koju oni... Gospođo Stamenkovski, mene zanima koliko ovo može da bude opasno da ta manjina, koja sebe naziva elitom, hoće da protera sve srpsko, hoće da nemamo ni zastave po... I naša se rušila ispred redakcije isto i to im je smetalo. Koliko je to opasno? I da li može da bude opasno? Da, pa u svakom slučaju u toj hijerarhiji te vojske koja juriša na Srbiju i na srpski identitet vekovima, ti pojedinci o kojima mi danas govorimo, oni nisu čak ni pešadija tamo. Dakle, njihov uticaj na srpsko društvo je marginalan. Ako mi uzmemo u obzir našu istoriju, vi imate recimo situaciju, jedan jako slikovit primjer, kada su u kuću Zlatije Grdeljević, jedne Srpkinje, ušli austro-ugarski vojnici, i ona je na zidu imala izvezenu srpsku zastavu. Austro-ugarski vojnik je ušao, bacio je, strgao je sa zida, bacio je, zgazio čizmama i rekao joj je: vaše Srbije više nema, Srbija je umrla. U tom času austro-ugarska štampa u Beču objavljivala je da Srbija više ne postoji. A ona je bila dovoljno dostojanstvena i hrabra da se sagla, podigla zastavu i rekla je: varate se gospodine, Srbija je živa i živeće. Kada mi shvatimo sve to što nam rade, kroz taj jedan njen gest, ali kada uzmemo, zašto se oni stalno kažu nemojte da se vraćamo u prošlost, hajde da gledamo ka budućnosti? Zato što oni znaju da je u našoj prošlosti su naše iskustva i naše lekcije. I evo recimo, ovo je jedna lekcija. Dakle, da, bili su mnogo silniji, mnogo moćniji koji su želeli da bace našu zastavu pod noge, ali ona je uvek bila feniks zastava i uvek se vraćala. I zbog toga je ona značajna, i zbog toga je ona vredna. Da je to neka novokomponovana zastava kako prave neke okolne nacije, ne bi oni dizali toliku paniku. Ja ne znam da li se sećate, pre par godina se čak javio jedan dizajner iz njihovih krugova koji je želao da napravi novu zastavu. Izneo je predloge kako treba da izgleda srpska zastava, jer kao ova nije dovoljno in, kako bi oni rekli, i mi treba da je redizajniramo. Pa isto tako su hteli da menjaju i, ne znam da li se sećate, hteli su da menjaju i himnu, imali su predloge kako treba da izgleda srpska, kako treba da zvuči. Smetala im je i ova uniforma Air Srbije, je li tako? Tako je, da, da, da. Što je bilo sa našim motivima. Ima valjda treba da bude Danke Deutschland. Da. Otprilike. Ne treba to nas da naročito iznenađuje, treba samo da znamo kako se ponašamo prema njima i da razvijemo jedan imuni sistem koji će da pruži odgovor na sve to. E, baš to hoću da vas pitam. A kako treba da se ponašamo, pošto baš ti kažu kada Thompson peva ustaške pesme i kliče za dom spremni pred hiljadama ljudi i onda kažu to nije naša briga, to ne treba nas da se tiče, to treba da se tiče Hrvata. Kako mi onda treba da se ophodimo prema tome i da li je to stvarno naša briga? Jer, evo, recimo, ne može neko da ne odreaguje srčano kada čuje ustaški pozdrav zbog kog je ubijeno više od milion Srba.
Ne postoji ni jedna jedina nevladina organizacija u Hrvatskoj koja je ikada rekla da, recimo, Oluja nije bila legitimna operacija. Dakle, oni će možda prokomentarisati da je tu bilo prekomerene upotrebe sile, civilnih žrtava, ali onako između redova. Nikada neće dovesti u pitanje Oluju kao operaciju. Dakle, to u hrvatskom društvu ne postoji. Nema tog procesa denacifikacije. Naravno, postoje brojni ljudi koji su pristojni, normalni i koji se protive toj agendi. Ali pričamo o onome što su zvanične njihove institucije i društveni neki konstrukti i ljudi koji se pojavljuju u javnom prostoru. Sa druge strane, u Srbiji imate one koji zauzmu pozicije Hrvatske i to oni vrlo često ne zauzmu pozicije Hrvatske iz 2024. nego Hrvatske iz vreme Pavelićeve NDH. I sa tih pozicija oni komentarišu o Srbiji. Šta komentarišu? Da je ćirilica retrogradno pismo. Recimo, jedan od profesora sa fakulteta filozofskog, Nikola Samardžić, je govorio da je ćirilica fašisoidno pismo. Znači, zašto sada uvodim njega konkretno u priču kao neki ilustrativni primjer? Imamo recimo Dinka Gruhonjića koji predaje u Novom Sadu. Imamo sijaset tih profesora koji utiču na obrazovanje i vaspitanje naše omladine, a vrlo često... Ali rekao bih da je i to ključan problem. Kako nije problem, vi jedete srpski hleb. Oni vaspitavaju omladinu. Tako je, vi jedete hleb i pljujete po tom narodu koji vas hrani. Dakle, vi primate platu u ovoj zemlji. Vi treba da vodite računa da prosvetite te generacije koje dolaze, a ne da u njima usađujete mržnju, i to koju mržnju? Taj autošovinizam je vrlo opasan. Svaki čovek kada ne voli sebe, kada ne poštuje sebe, on ne može biti niti odgovoran, niti se može izgraditi kao ličnost. A zamislite kada vi mrzite ono iz čega dolazite, ono što je, što znači mrzeti svoj narod, mrzeti svoju kuću, majku, oca, dedove, himnu, zastavu, muziku svoju, svoj zavičaj. To je patriotizam. Ne volimo mi nešto imaginarno, to je naša otadžbina, ono što nas okružuje. Evo, kad smo pomenuli Thompsona, da. Ovde pojedinci, da kažemo ta elita, ja ih zovem, nema ih mnogo, i pojedinci su, oni uporno hvale se i na svojim društvenim mrežama kače Thompsona sa nekim drugim ljubavnim pesmama, da tako kažemo. A sa druge strane, kada Baje Malik Ninđe, koji ima i ove rodoljubive pesme, a koji ima i te ljubavne, on za njega traže i da se zabrani taj koncert, i da on ne snima, i da on poziva na svašta nešto što ne treba i što ne valja. Kako to komentarišete? Zbog čega Thompson može, čak i u Srbiji, a Baje Malik Ninđe ne može? Dobro, to je taj lakmus papir. Zbog čega može bilo ko, a ne može Pavlina? Dakle, oni, i kao i Danica Crnogorčević, stavila sam njih dvojicu zato što ih uporno stavljaju i ne odvajaju, i Baje Malik Ninđe već godinama... A treba reći, samo treba biti iskren i reći da Baje Malik Ninđe ne poziva na ubijanje, ne poziva na ubijanje Hrvata. Peva rodoljubive patriotske pesme, za razliku od Thompsona, koji negde, čim kaže za dom spremni, zna se na što se to odnosi, i u njegovim pesmama ima otvorene mržnje prema srpskom narodu. Da, ali čak, pošto se ta tema otvorila poslednjih dana zbog toga što je zabranjen ulazak u zemlju... Selmi Bajrami. Tako je, tako je. Suština je da ona može da peva u univerzumu čak i protiv Srba, ukoliko ona smatra da treba, ali ne može da dođe u Srbiju i da peva protiv Srba kada pređe granicu, a onda kada dođe u Srbiju da zarađuje ovde. Dakle, to je suština. I da se pojavljuje na našim televizijama. Mi ne kreiramo, ne pretendujemo mi da pravimo Thompsonu repertoar. Je li tako? Niti to želimo, niti nas se tiče. Ali ne može neko ko to podržava da dođe u Srbiju i da zarađuje, da mu Srbija bude tezga i da mu Srbija bude podijum na kome će uzimati honorare i bakšiše. Znači, mi ne možemo da plaćamo to što nas neko ne voli, i ne da nas ne voli, nego nas doslovno napada, jer vi, ukoliko slavite simbole Velike Albanije, to je mnogo više od nekog, da kažem, rivaliteta lokalnog koji može da postoji regionalno. Tako je, ali Selma Bajrami nakon tog incidenta, mi smo je prvi pozvali, mi smo prvi bili ti koji je objavio snimak, mi smo očekivali, ja sam bio siguran da će reći, izvinjam se, nisam, da će nešto reći. Ona je na sve to, kada smo joj rekli da smo videli snimak, rekla, ne zanima me, ako budete pisali, tužit ću vas. Posle toga je nastavila da provocira i sve vreme govori i dalje da će ona nastupati u Srbiji i posle zabrane ulaska. I negde tu se vidi ta oholost
ljudi koji dozvole sebi... A setimo se Jadranke Barjektarević, ona je isto nastavljala. Pa da, to je ono što smo mi dozvoljavali ranije i onda oni jednostavno ne mogu da prihvate da postoji neka drugačija klima u kojoj se to dalje neće tolerisati. Čak jedan momak koji je učestvovao na jednom takmičenju ovde našem u Srbiji, koji dolazi iz Bosne i Hercegovine i koji je pevao pesme u kojima se veliča Naser Orić, kada je vraćen sa granice, rekao je ja nisam krenuo u Srbiju, krenuo sam u Novi Pazar, odnosno u Sandžak. Dakle, ja ću pevati u Sandžaku i pevaću u Bosni i Hercegovini. Dakle, svako ovde sebi daje za prava da udari po Srbiji, da nas ošamari, da kaže da je Raška Sandžak, da su Kosovo i Metohija Republika Kosovo, da je Vranjska kotlina, Preševska dolina i deo istočnog Kosova, da je Vojvodina, ne znam, nezavisna država i tako dalje. Znači, jednostavno su se oni osmelili godinama unazad, decenijama unazad i mi sada kada prvi put pokušavamo da konsolidujemo naše snage i da postavimo neke kriterijume i da kažemo postoje stvari koje mi ne možemo kao društvo da tolerišemo i kada uspostavljamo ipak neki odnos prema sebi, jer to nije naš odnos prema Selmi Bajrami, jer ona je za nas nebitna, niko u Srbiji ne zna dve njene pesme, ali to je odnos prema nama. Znači, da li ćemo mi dozvoliti da nas svako... Ali i te dve pesme koje je napravila, napravila je zahvaljujući Srbiji. Napravila je ovde, tako je. I ne samo ona, nego svi oni. Dakle, on ima potpuno u redu da se leče u Srbiji, potpuno ima u redu da nastupaju u Srbiji, da se takmiče u Srbiji, ali kada misle da su dovoljno odmakli, tu istu Srbiju gađaju kamenicama. Naprosto mora tome da dođe kraj. Petre, pitanje za tebe, evo, negde, ajde, i Mala Pavlina je nešto novo i ovaj napad na Malu Pavlinu, Danicu Crnogorčević, ali evo već 10 godina Novak Đoković, naš najveći svetski, mislim najveći svetski teniser i jedan od najvećih prosto ljudi trenutno u Srbiji, šta to govori kada i njega čak napadaju? Znači, ne biraju sredstva, Novak je neko ko se ne oglašava često, ni po političkim pitanjima. Njega napadaju isključivo, on je možda i najbolji primer svega, zato što njega napadaju samo zato što je Srbin. Ali, pored toga što ga napadaju i stranci i kada igra na tuđim terenima, napadaju ga i ovde. Šta nam to govori? Pa to nam govori prosto da mi imamo tu taj jedan politički kancer, tako bi ga nazvao u našoj zemlji, od koga moramo da se izlečimo, jer prosto razmišljamo kada bi, na primjer, neko u Tirani došao i rekao da je Kosovo Srbija, prosto ne mogu da zamislim da li bi živ izašao iz te prostorije u kojoj bi to rekao. A mi ovde imamo neke takozvane javne ličnosti koje konstantno govore kako naša sveta zemlja nije naša, koje konstantno krše ustav naše zemlje i uporno propagiraju tu jednu ideologiju da smo mi Srbi prosto krivi za sve, da smo mi najgori narod, da prosto treba da nestanemo ili da treba da se pokorimo nekoj velikoj sili. Upravo je problem u Novaku Đokoviću i generalno u celokupnom našem narodu upravo taj što mi Srbi kroz istoriju nikada nismo želi da se pokorimo nikome, niti smo želi da budemo produžena ruka ni jedne velike svetske sile. Možda smo bili 100 puta na leđima, ali na kolenima nismo bili nikada, kao pojedine naše komšije i upravo zbog toga nas godinama i napadaju i tlače, upravo zbog toga imamo i taj jedan talog našeg društva koji pokušava da iznutra izjede našu zemlju i da uništi sve ono što se godinama gradilo u Srbiji. Međutim, ja prosto sam srećan kada vidim da je takvih ljudi i takvih prosto, mogu slobodno da ih nazovem izdajnika, jer za mene je izdajnik svako ko kaže da je Kosovo nezavisna zemlja, svako ko kaže da u Srbiji Sandžak treba da bude nezavisna, da je Vojvodina nezavisna, to je izdajnik. I što se mene tiče, svako ko zastupa te stavove, bi trebao da bude proteran iza rešetaka, jer ne možete vi da dođete u glavnom gradu Srbije, da dobijate novac od ovoga naroda, da živite ovde i da govorite da je sve ono što je prosto srce ove zemlje nije naše i da treba da nam se oduzme. Jako je zanimljivo i to što imamo i taj slučaj iz Selme Bajrami, imali smo slučaj i Sadika Hasanovića, Jadranke Barjektarović i drago mi je što je i Selme Bajrami zabranjen ulazak u Srbiju, jer ako neko pljuje po ovom narodu, ne bi trebali da uzima pare od tog naroda i mislim i voleo bih prosto i da se i u Srbiji možda i
kao i u Mađarskoj, uvede zakon koji ograničava rad i nevladinih organizacija i da bi nevladine organizacije trebale striktno da podnose izveštaje odakle dobijaju novac, ko ih finansira i da prosto se reguliše njihovo delovanje u principu da moraju da prosto poštuju sve zakone ove zemlje i da ne možemo da imamo jedne žene u crnom koje deluju u Srbiji, da ne možemo da imamo te majke srebrljice, jer su to prosto organizacije koje deluju otvoreno protiv srpskog naroda i protiv svih interesa ove zemlje. To je nevjerovatno. Gospođo Samenkovski, najveći problem ko predstavlja u tome da mrzi i da ruši sve ono što je srpsko? Da li su to javne ličnosti, pevačice, da li su to političari ili su to ove nevladine organizacije za koje ne znamo ni odakle dobijaju pare? Pa ne, to je deo sve jedne te iste agende. Dakle, ta antisrpska transverzala postoji i ona ima svoje rukavce. I ima različite predstavnike. Ima onih koji misle da je dobro da napadnu Srbe jer će na taj način da avanzuju. I to nije retkost. Dakle, mi smo videli da su mnogi napredovali u svojim karijerama kada su napadali srpski narod. Jako je interesantno da su danas, recimo, napali Miloša Bikovića kao glumca koji ima ulogu u jednom filmu u ruskoj produkciji i napadaju ga iz Ukrajine da on učestvuje u nekom projektu koji veliča rusku operaciju u Ukrajini, ako se ne varam. Da, on je dobio inače ulogu za jednu od najpopularnijih serija, White Lotus, sad baš pre nekoliko dana. E, o tome je reč. I u suštini vi vidite kako nema tu mnogo glumaca koji će se javiti da mu pruže podršku. Ja nisam video ni jednog, evo iskreno da budem. Tako je. Nema onih koji će osuditi to što neko unosi politiku u film, u seriju, u neko umetničko ostvarenje. A zamislite sada kada bi bila obratna situacija. Dakle, koliko bi se javilo različitih udruženja da to osude, da naprave specijalne emisije u kojim će njemu pružati podršku i tako dalje, ali pošto on nije u ovom času na njihovoj strani, nego je na nekoj drugoj, barem oni to tako doživljavaju, za njega nema objektivnog stava i uglavnom ili će ignorisati ili će se pridružiti napadima na Bikovića. Pitali ste ko je tu najveći problem. Ja smatram da kada kažemo nevladine organizacije, mi zapravo mislimo na sve one pojedince koji pokušavaju da utiču na političke procese, a nisu izabrani na izborima u Republici Srbiji. Dakle, građani ne znaju ko su ti ljudi, ne vide njihova imena, nisu imali prilike da glasaju za njih, a oni hoće da budu neka produžena ruka koja će rukovoditi našom zemljom i uticati na državnu politiku. Recimo, ovih dana jako je važno da to pomenem, zato što znam da vi kao televizija imate nameru da tu temu otvorite kako bi se vodila kvalitetna polemika. Ovih dana mi vodimo jednu vrlo značajnu bitku, bitku za srpski jezik. I bitku koja treba da pokaže da li su nevladine organizacije jače od naše države. Ako se oglasila Srpska pravoslavna crkva, Matica Srpska, ako se oglasila Srpska akademija nauka i umetnosti i njen odbor za standardizaciju srpskog jezika, i ako su rekli ne ovom zakonu koji uvodi da više žena nije vatrogasac nego vatrogasilja, da nije vojnik nego vojnikinja, da nije trener nego trenerka, da nije doktor nauka nego doktorka nauka, da se insistira na tome da bude pravnica, ne pravnik. Patrijarh Porfir je baš rekao da je to skrnavljenje srpskog jezika i da nije skrnavljen. I ruganje ženama. Da, da. Žena, niko to nije pitao. Da li smo mi s tim saglasni? I sada od 1. juna nameravaju da uvedu kazne za medije, za sredstva informisanja, za škole, ukoliko vi ne želite da se prilagodite tom novom govoru, a mi znamo jako dobro šta se dešava u svetu. U svetu se dešava da recimo u Sjedinjenim Američkim Državama preporučuju da se više ne koriste termini majka i otac ili roditeljstvo, majčinstvo, očinstvo, nego insistiraju na tome da to budu pružaoci usluga. Zamislite da vi pročitate da oni preporučuju da se roditelji zovu pružaocima usluga, dakle osobama koje brinu o deci ili da žena više ne bude trudnica nego ona koja je trudna. Dakle, to je skaradno. Mogu da vam navedem 30 takvih primjera koji će vas groziti i zaprepastiti, ali vi vidite koliko je važna ta bitka za jezik. Mi moramo da očuvamo naš jezik, kao što moramo da očuvamo i našu pesmu koju ovde večeras govorimo, kao što moramo da očuvamo i naše pismo,
da se trudimo da nam ćirilica ne zamre, jer to je lepota, lepota je u različitosti. Oni svuda ističu različitosti, a samo nas pokušavaju da uniformišu. Dakle, smeta im naša autentičnost, naša posebnost. Jako mi je važno da samo jednu stvar kažem. Nismo mi odraz u ogledalu na hrvatski nacionalizam. I nemojte da mi kažemo, jao, vidite kako oni, sad ćemo mi to isto samo kontra. Ne. Znači, naše rodoljublje, kaže sama reč, je ljubav prema svome rodu. I ono ne nastaje kao reakcija niti na Zagreb, niti na Sarajevo, niti na bilo koji drugi centar, niti regionalni, niti evropski, niti svetski. To je deo nas. Dakle, to je isključivo naša emocija prema onome što smo mi i mi nikoga ne mrzimo i nikada nismo svoj patriotizam zasnivali na pokušaju da nekom drugom nešto oduzmemo, nego se upravo to nama dešavalo. I mi smo kao pravi hrišćanski narod uvijek bili da spremni da oprostimo. Ali nije sporno o tome što smo mi praštali, sporno je to što smo to činili onima koji se za to nisu pokajali. Ako se neko za nešto ne pokaje, to znači da želi da ponovi to što je učinio. I samim tim mi to moramo uvijek da imamo na umu i da vrlo vodimo računa i da ne budemo naivni, lakomisleni i da verujemo da neko zato što nas danas tapše po ramenu nam želi dobro. Iskustvo istorijsko nas uči da treba da znamo gde su nam neprijatelji, ali da pre svega treba da vodimo računa o svojim najvažnijim interesima. Hvala puno. Hvala vama, Bilo. Mi idemo sada na najnovije vesti pa se vraćamo u studiju.